Dobar dan ljudi, dobrodošli u novu epizodu serijala sa srpskom despotovinom. Krećemo epizodu kao i uvek ljudi i znate šta smo rekli da danas radimo? Danas, ni manje ni više, ratujemo sa Engleskom. Znači, ljudi moji, oni su peta najjača sila, bili su prvi i zbog nas su spali. Zapravo zbog nas i onih kineskih tamo imperija, ko zna, ona Ming Qing, Jing Wing, znači ono. Tako da, oni su u dobrim odnosima sa Rusima, u lošim odnosima sa Francuzima, a nama definitivno trebaju dobri odnosi sa Rusima koje mi nemamo. Tako da, poboljšat ćemo odnose sa Rusima, probat ćemo nekako. Ja samo ne znam šta je bilo Rusima da se oni sprijatelje sa Englezima. To je totalno kontra od istorije, ali da ne dužimo mi priču. Imamo jedan poen tehnologije. To ide u vojsku ovaj put, ne u istraživanje. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Znači mi imamo ovuda ovaj prolaz italijanski, austrijski i to. Tako da, ajmo da vidimo. Engleska ima ovuda teritorija, a mi smo tu blizu njih. Tako da, isto i to ćemo da vidimo. Znači sve ćemo da vidimo, tu imamo već neku vojsku. Ovo nije asimilovano, ništa, ovo treba da mi se asimiluje. Kliktat ćemo space i dignut ćemo vojsku. Opet ovaj mamelučki sultanat nam se približi. Šta je ovo, ljudi moji? Znači, dignut ćemo vojsku u ovim priobalskim krajevima. Znači, Dubrovnik, Osijek, Pula, to. Budva. Vamo, sever Albanije. Uda ove italijanske provincije. I onda ćemo svu tu vojsku da pošaljemo na okean. I da idemo na Engleze. A za to vreme, pošto meni jako smeta ovaj engleski deo, i ja ne bih htio da imam Skandinaviju, pravo da vam kažem, ništa mi ne znači, mi ćemo lepo da uzmemo Ruse. Da malo njima pogoršamo odnose, znate, ako oni budu htjeli. Znači, ako ja uzmem zahtev za trgovinu, uzmem zlato i pošaljem im neki 3000, ajde, da oni objave rat Engleskoj. Vojvodstvo, gdje je to vojvodstvo? Urbino. Vojvodstvo Urbino, ma nemojte bre. Neću ljudi sa vama da idem u rat, znači nemam sad vremena da ratujem sa samo vi prola. I eto, pogoršali smo odnose Novogradu sa Engleskom. I sad možemo zajedno da uđemo u rat. Tako da poslaćemo mi njima poklon u znak pažnje i mi idemo prvo na ove današnje francuske provincije. Šta mi ljudi, znači pričam ko... Znači oni ovdje nemaju vojske dovoljno. Oni su ovdje definitivno izgubili, nema šta. To je to. Na trenutak sam se ukakio da ćemo da izgubimo. Evo, napadaju nas odavde ovi. Ne znam ni ko su ovi ljudi, znači nemojte ljudi, sad ratujem s Englezima. Vidite vi šta oni meni rade. Znači ovo nije humano, ljudi moji. Čuvena rečenica, ma napadamo i tu puni. To je to, tamo smo dobili jednu provinciju odavde. Vidite šta mene nervira kod Age of Civilization. Znači, oni sad mene zauzmu sa 20 nešto vojnika, pa to nije fair. To je to, dobili smo jedan gradić, nemački, da li se kaže Weiden. Ne znam ljudi, pišite u komentarima ako znate. Idemo potpišemo mirne pregovore, dobili smo taj jedan grad. Malo da asimilujemo mi neke provincije, valjalo bi. Znači, trebali bi da se čuvamo od ovog glupavog mamelučkog sultanata
prodro je na Balkan. Ladno uspeo. A mi treba da uzmemo ove provincije koje smo malo pre imali i izgubili smo zbog onih pajtosa vamo. Ovdje ćemo čisto onako da malo stavimo vojske i oni su objavili rat Novograd i zauzimaju, lepo im napreduje. A mi ćemo, što se kaže, se tjeramo na Britanskom poluostrvu, ako stignemo dotle. Tako da idemo, vojska, kao što smo se dogovorili, sva vojska ide ovdje. Idemo. 9000 boraca srpskih ide da se bori za teritorije u Francuskoj, braćo moja. Toliko smo jaki da smo stigli do Francuske. To je samo zahvaljujući vama koji gledate ovaj serijal, zbog vas ja ovo i osvajam. A naravno i zbog teritorijalnog proširenja Srbije. Gdje su ovi vojnici? Evo ih ovdje. Zovemo Poljake da uđu u rat s nama protiv Engleske. Mislim da će oni hteti. Da, ušli su. Oni su jedva čekali. Tako da prebacit ćemo sve ovdje. Tu imamo sad 10.000 vojnika. Sada, taktički ćemo ovo da uradimo. Ako mi potplatimo Francusku da napadne Englesku, i ako oni pristanu, znači ovo su velike pare, 10.000 ljudi za 10.000, u tadašnje vreme mogo si da pokoriš cijelu državu. I evo ih, Francuzi su polako krenuli. I znate koje je sad vreme, to jest šta sad treba da se... ladno, Englezi imaju prolaz kroz ovu državu. Ok, mi ćemo tu malo čisto da izregrutujemo, da čuvamo granicu. Ne znaju oni. To je to. Opet oni napadaju. Mi ćemo trebati da ugasimo i ovu državu ovdje. To ćemo da pitamo Francuze da završe. A mi idemo direkt ovdje. Oni nemaju tu vojske. I uspjeli smo da dođemo na Britansko poluostrvo. Ljudi, 23.000 vojnika, mnogo smo se zaneli i zaleteli, treba će nam ogromna vojska za Britaniju. Jedino ako hoće oni da pišu primirje. Uspjeli smo! Ljudi, koja sreća, znači, ovo je neviđeno. Ovo niko nije video do sad, ja mislim. Znači, bili smo u ratu. Uspjeli smo da ih proteramo, jedino ako Francuzi potpišu sad. Profitirali smo 2 provincije u ovom ratu. I oduzeli su im Skandinaviju. Mi smo ovdje debelo isprofitirali. Jeste da smo još u lošim odnosima sa Novogradom, ali bit će i bolje. Ljudi moji, ladno smo uspjeli. Znači, svi like, share, subscribe, mislim da ovo zaslužuje. Nego da vidimo mi Mletačku republiku, sad možemo da se vratimo na standardicu, ove 3 pokrajine, ovdje da mi daju za ultimatum, neće, niko ih ne tera, mislim niko ih nije terao do sad, a sada, brate, za to slede posljedice. Znači, stavit ćemo vojsku ovdje. Ja slučajno uzeo poljsku vojsku. No da mi dignemo ovdje vojsku. To je to, imamo para. Zahvaljujući tehnologiji. Da mi asimilujemo ove provincije. Treba poslije još nešto da se asimiluje. Još ćemo mi istraživanje. I idemo da osvojimo Mletačku republiku. Zovemo Poljake za svaki slučaj, svi znate koliko su Poljaci jaki još u prošle epizode u kojoj ništa nismo radili, znači bukvalno smo osvojili samo 2-3 provincije. Evo, gotova je Mletačka do kraja, dobili smo Milan, idemo mi to da prva smo najjača sila, ljudi. Ajmo svi u komentare, Srbija prva najjača sila. S kim smo sad mi u ratu? Mi smo u ratu sa ovom braćom odavde. Thomond, ako se tako kaže na engleskom.
Oni su nama ladniji od leda objavili rat. Pa bolje primirje, mislim, nećete valjda da i tu dobijem teritoriju. Potpisali su primirje, vjerojatno su slučajno neki papir otišao slučajno. Neki golub krenuo ka Srbiji. Pismonoša, evo ovako. Pošto vi vidite ovdje da više nema pape. Bukvalno ga više nema. Lik je nesto, mi možemo da idemo na Fiorencu. Ladnije od leda. Znači, Fiorenca, pišite propala. Medicijevi, adio amore. Ako je to italijanski jezik, nije. Adio amore, Španija. Ne znam, ljudi, pišite ako znate. Idemo direkt na glavni grad. Opa, imali su vojske. Medicijevi spremni. Rekao sam ja to u prošloj epizodi. Najjači smo. Ajmo, Srbijo. Dište se na noge. Srbi, braćo. Napali su nas. I Lano, Poljaci. Lano, 3 vojnika nešto znači, pa ljudi moji pošaljite po 1000 i to je malo za njih. Ajmo ovako. Idemo napadamo ih tu sa boka. Ćemo dignemo vojsku. 4000. To je to. Gotova je Fiorenca. Uspjeli smo i da uzmemo čujeno mesto Assassin's Creed 2. To je to. Uzimamo Fiorencu koja je jako dobar grad, mislim po položaju, a i ekonomski tamo su ono bogataši toga vremena. Mogli bi da osvojimo cijelu Italiju za sljedeću epizodu, a u ovoj epizodi ćemo bukvalno da se gubimo po mapi. Oduzimamo šta nam je najbliže. Da vidimo mi sad šta se dešava ovdje. Poeni, tehnologije i još istraživanje. Vojni pristup. Pa da li da im damo? Pa ajde da im damo, šta ima veze. Ko da može nešto loše da se desi. Jer nismo asimilovali Firencu i te provincije. Da li je ovo moguće? Pa kome? Sa Ansbachom smo u ratu. Oni imaju 5. Ansbachom smo u ratu. Oni imaju 5000 vojnika. Ništa, imat ćemo i mi malo više od 5000, malo iz Salzburga, malo odavde, malo Minhen. Gotovi su oni su jednom udarili, nemaju oni više vojske. Tamo profitiramo sad i od ovih nemačkih državica. To je to. Gube oni. To su ih 4000, jer gledam pomeram po 200 vojnika. Eto, mogli bi posle na Würzburg, na Nemce, odnosno Neme. Evo neko nam oduzima Krim, mislim, opa, Mala Azija. I ovi su nam objavili rat, znači već kreće da se zahuktava. Oni su pripremili da idu u ove primorske gradove, ali ne može to tek tako, bajo. Mislim, ipak su Srbi bliski sa Rusima, znate šta je ruska mornarica, braćo moja. Oduzeli smo Kerč, koji nismo pre oduzimali, znači imamo Sevastopol, imamo Kerč. Držimo mi tu granice. Ovdje su nam oduzeli 2 teritorije u Maloj Aziji, oni su bogami veliki. Znači, nisu za zezanje. Mogli bi mi da pišemo primirje sa njima. To, uspjeli smo primirje da potpišemo. Pazite, dobre smo diplomate, znači, nećemo ulaziti u rat ako nam ne treba, ljudi, znači, nema potrebe za tim. Ako nam treba, ratujemo, ako nam ne treba, ne ratujemo. Znači, evo, u Engleskoj smo profitirali 2 provincije samo zato što smo potplatili Francuze koji se sad raspadaju. Znači, ne bi me ni čudilo da Francuzi sad u igrici pričaju kako smo mi njihovu državu propastili. Sorry, malo mi se osušila usta kako pričam. Čije je ovo? Frankfurt na Majni. Pa gledajte, Frankfurt nam sad nešto ni ne treba.
Možemo posle da ga zauzmemo samo preko ultimatuma. Lagano. Sad. Ovdje još nije asimilovano, nećemo mi tu ništa diramo, idemo na sljedeći. Švajcarci, pa dobro, tu su nam Poljaci, braća, tako da... Sa Poljacima ćemo morati da ratujemo u nekoj epizodi, kad ukinemo savez sa njima, vidjet ćemo kad. Bolest, kuga nam je stigla. I to baš odavde, znači sve oko Crnog mora došla je kuga, crna smrt. U ovoj igrici ne može da se zaustavi bolest, to sam saznao od brata Igora, ozbiljne teme. Svi subscribe na taj kanal, edukativni videi i strategije. Idemo još da podignemo vojske, idemo na... Ladno sam zaboravio kako se zove, Würzburg. Idemo na Würzburg. Još malo ćemo vojske da dignemo. I napadamo Würzburg, zovemo Poljake koji su nam najbliži tuda. I idemo u glavni grad. Oduzeli su nam teritoriju, ništa, ne znam kako ćemo da se odbranimo od ovoga. Idemo mi na sever. Nemam vojske, ali znam da je ovdje dobro asimilovano i ovdje ovi gradovi. Tako da ih dobijamo. Svi nemački gradovi, Burg, Urg, Ut, Kurg, znači ljudi moji. Treba to sve pročitati i onda trebam da pamtim dok... Tako možete naučiti geografiju, tako što igrate Age of Civilizations. Ovo je najgluplji rat u istoriji ratova. Znači oni su meni zadali udarac ovdje, njima je glavni grad ovdje. Znači ništa, ja tu ne shvatim, imamo 11.000 i nismo pripojili ovu teritoriju. Napulj je ladno bio u ratu s nama. A hoćemo mirovne pregovore, ne mogu sada se bakćem i sa vama. Sad da uzmemo najpovoljnije teritorije. Ako im uzmemo glavni grad, ne treba nam ništa više. Tako da idemo na glavni grad. Najbolje razvijen. Sve najbolje. Da vidimo da li možemo sad ultimatumom da osvojimo ove male državice. Mislim da možemo. Ne, neće još. Republika Genova. Formiraj koaliciju, neću sad ja ništa da formiram. S njima sam u solidnim odnosima sad. Ne treba mi ništa protiv njih za sad. Znači za sad. Ja sam tu regrutovao vojsku, malo nešto vojske, čisto da im zadam tu udarac ako me napadnu. To jest ako nas napadnu, mi smo familija, idemo gore na sever. Protiv Hesena. Znači ja sam vama sve ove ratove dugovao u prošlom klipu, ali prošli klip bio toliko očajan da nisam ratovao. Znači samo jedan rat smo imali u prošlom klipu. I bilo je očajno ljudi, znači najgori klip ikad. Potvrdite to u komentarima. Ili nemojte ako nije. Ako vama nije bio to najgori klip. Da vidimo da napadnemo mi Brunswick. Mislim oni su mi veliki ovako. Glupo nam je teritorijalno proširenje. Mislim, ne znam, realno, dobri smo ovuda, to je najbitnije na Balkanu, sve to imamo. Fali nam Makedonija za Jugoslaviju. Da imamo, a da li bi mi, pa da sad ne bi mogli ništa. Ne može iz srednjeg veka da se formira Srpsko carstvo.
Mislim u Age of u igrici možemo mi da formiramo ovako teritorijalno, ali da bude u igrici to. To samo može u modernom dobu. I da li da napadamo njih? Ma može, imamo mi vojske, nego treba da se asimiluje ovuda. Jedino ako pošaljemo, ma možemo i da pošaljemo, stižemo, nigde ne žurimo. Samo da ne bude predugačak video. Da se ne smorite živi. Pišite u komentare ako vam se sviđaju ovi videi i ako vam nisu dosadni, da znam da li da nastavljam uvek dalje. Mislim, ja gledam po pregledima. Vidim sad ovo mnogo brzo ide i čudno mi nekako. Mislim da vam se sviđa, a vi pišite ako vam se ne sviđa šta da snimam. Prebacujemo svu vojsku tu, 19.000. Pa ne znam da li nam je dobro. Oni su u ratu i sa Novogradom i sa svima, a možemo mi da ih napademo sa Poljacima. Idemo ljudi moji. Ovako ćemo podelimo svukut pomalo. Idemo ovdje, teritorijalno proširenje Srbije. Kakvi napadi generala Pavla Tomićevića. Ovdje i ovdje. Nisam lepo raspodelio vojsku. To je to, rekao sam vam, 100% ih osvajamo. To je onaj feeling ljudi kad ste 100% sigurni da osvajate jednu provinciju. Znaju AOC playeri na što ja mislim. Brunswick je bio tu negdje blizu, nema veze da ćemo imati tu teritoriju. No problem je, onako mi nije trebala. Napadamo i ove, pošto su oni valjda isto nešto nam objavili rat. Hamburg. A vidite vi tu kružnu taktiku, nada se da će Poljaci to da reše. Oni su otišli pun krug oko nas, vidite. Mi sad ove provincije dajemo Poljacima jer je ovo njihovo. A oni su samo prošli bukvalno tuda. Zaobišli nas. Šta je ovo ko nas znači, kakva rulja na ovom mjestu, ja ne vidim, ne zna se ko pija, ko plaća ljudima. Idemo da vidimo, ovo je konfuzija mozga. Znači ako mi napadnemo, podelit ćemo svugdje pomalo. Ovdje, nema pojena za kretanje. Gle ovo, dakle brate. Gle ovo. Ja ne mogu da vjerujem, znači, ubrzat ću se ovaj deo. No da vidimo, idemo vamo. Meni sad ništa nije jasno, znači sad sam se zbunio ono maksimalno. Ako su oni mene napali, okej. Svi hashtag Pavle konfuzija mozga. To. I sad je Poljaka bilo više nego nas i oni će da pripaju ove teritorije. Pa nije to fair, brać. To. Znači, ne mogu da vjerujem šta se sad sve izdešavalo za ovako kratko vreme. I sad ih ima 3000 gore. Na koju foru nek mi neko samo objasni. Nećemo, žrtvujemo vojsku, bežimo odavde. Idemo u ove gradove gore. Ovo je najkonfuzniji rat, ako se tako kaže, na svetu. Ja mislim da na svetu nema konfuzniji hashtag i opet lupa. Na 100 sabova facecam dogovoreno je, ako vi hoćete, hoću ja, ponudite mir ovoj državi. Sad, da li će biti ako ja ponudim njima mir, ma ne, evo Poljacima ovo, ako oni su željni te teritorije. 2 na istraživanje po 1, njih još ima vamo. To je to, trebalo bi... Poboljšani odnosi sa Novogradom. Ljudi, ova epizoda se zove srećna epizoda. Znači u ovoj epizodi smo imali toliko više sreće nego pameti, da je to ne vidite. Neće još Rusi savez. To me malo iritira, ali dobro. Da vidimo hoće li oni mir. Ako ja uzmem ove provincije ovuda, ovo ovuda čisto da Hanover i sve ostalo ostavim njima, da li će to biti profitabilno? Neće. Poljaci, tuberkuloza, žuta groznica. Ok, kuga je, hvala Bogu, više nema. Sprečena je. Aha. Ja ovo nisam vidio, njih ima još ovamo. Ništa, ajmo mi, ali Poljaci su stigli pre nas. Ne veze, možemo Amsterdam da osvojimo. To je super. U ratu smo sa velikim ostrovem. Veliko vojvodstvo, a ne ostrovo, ljudi moji. Znači, veliko vojvodstvo Baden. I Kildare. Znači, Kidare, brate. Neke Kidare su nas napale. Ako oduzmemo to L u sredini, to su Kidare. Za nas i našu armiju, srpsku. Tako da, idemo da ih ugasimo. A pitat ćemo Švajcarce šta. Ako ja vama dam pare, Švajcarci već imaju para, ali ako im dam još para za ovo, lagano to. I ko je još u ratu sa nama, piši primirje s ovima Kidarama i primirje sa ovima. To je to.
Kako su se odmah učutali, znači tako učutite djecu, mislim u Age of Civilization su. I je li ostalo još nešto odavde? Ma i da je ostalo, šta ima veze, znači 4-6 za nas, ne može to tako. Uzet ćemo ove, da kažemo, najviše će Amsterdam moramo. I zašto još imamo, nemamo ni zašto. Nema veze, uzeli smo šta nam treba, Poljaci su uzeli šta im treba. Mirovni pregovor, Poljaci odbijaju ponovno. Pa Poljaci osvojite ih onda cijele, ne razumem. No dok oni osvoje, imamo mi pametnija posla da radimo, jeste da napadnemo ove male državice jer nam se ovdje asimilovalo. Napadamo ovdje, zovemo Poljake za svaki slučaj. To je to. Mirovni pregovori. I sad imamo direktan ulaz. A ovo je kruna Kastilje. Majko mila, koliki ste. 11. najjača sila. Moramo da prođemo. Ba ne moramo, ko nama kaže mora. Idemo mi malo u Afriku. Da sadimo papriku. Idemo ovdje. A nije htjelo da mi se pomeri vojska. Uđite u rat, odbij. Neću ja s time da ratujem. To je ova ovdje. Ovo ovdje mjesto. Ne treba mi to. Idemo da napadnemo. Što je ovo, ljudi? U ratu smo sa 3 države odjednom. Gdje je ovo? Kvara Okonju. To je ovo ovdje. Mirovni pregovori. Ne mogu s vama da ratujem. Teptonski odred. Pa znate kako? Ne mogu u ovoj epizodi. Šta imamo ovdje? Lineburg. A to je ovdje. To nam je usput. To i možemo. Samo nema vojske blizu. Idemo. To je to. Glavni grad. Jo, ljudi, znači, nema goreg osjećaja nego kad vam se neko širi po teritoriji sa 2 vojnika. Znači, to je ubedljivo najgori osjećaj u Age of Civilization su. Molim. Njima su vraćene provincije. Poljaci su najgluplji na svetu. Znači, mi smo u ovom ratu profitirali samo za Amsterdam smo profitirali. Mi koji smo započeli. Uđite u rat protiv Napoljskog kraljevstva. Hoćemo, ljudi. Hoćemo. Da se lepo ispišemo iz ove epizode. Ovako fino, kulturno. Ovdje ćemo za svaki slučaj da dignemo vojsku jer sam 100% siguran da će im neko odavde dati prolaz. Vizantija možda neće sigurno, ali će zato kruna Kastilje. Znači u ovom ratu smo mi Poljaci. Idemo u primorske gradove da dižemo vojsku. Čija je Venecija? A zato su oni pitali da ratujemo s njima. A možemo, ratujemo, oduzet ćemo mi njima Veneciju lagano, imat ćemo trgovački grad. Idemo. Napad. Oni su naoružani, što mi se ne sviđa. Idemo direktno u Napolj. Nisu imali puno vojske, direktno im napali glavni grad. Idemo sad ovamo. Čisto malo nešto ovdje. Ovdje delimo na pola vojsku. Napadamo Napolj. Ovdje ćemo isto podijeliti na pola. To idemo. Osvajamo. Bitno je da imamo što više teritorija od Poljaka jer neće opet Poljaci da nam sve uzmu. Izaći ćemo ovdje na more da uzmemo i ove provincije ako ima negdje. Ne, to je to. Oni su sve izgubili, uzet ćemo Napolj, glavni grad. I ove teritorije ovuda. Bliže nama. Neko uzmu Poljaci ovo dalje. I onako je ovo njihova kolonija. Ljudi, mislim da bi to bilo to
mislim da bi trebalo da bude to od ovog videa. U ovom videu smo profitirali puno, znači onako muški smo profitirali. Dobili smo Napulj ovdje za kraj, dobili smo ovdje neke teritorijice, ovdje smo izgubili jednu teritoriju, to ću ja rešimo, ovdje smo dobili 2 od Engleske i ovdje smo vratili su nama ovu teritoriju. Ljudi, nadam se da vam se svideo video i da uživate u ovom serijalu. Pišite šta još hoćete da igramo i kao i uvek, do sljedećeg viđenja, viđamo se, zbogom.